Pre svega Zakon o bezbednosti i zdravlju na radu uređuje prava i obaveze poslodavaca i zaposlenih. To je osnovno načelo Zakona o bezbednosti i zdravlju na radu. Uređuje obaveze poslodavca koje mora da ispuni kada su u pitanju bezbednosti i zdravlja na radu, odnosno ostvarivanje uslova rada koje, kako bi svi naši radnici mogli da dočekaju svoju penziju živi i zdravi, a da im zdravlje ne bude narušeno. Što se tiče zaposlenih, također i oni imaju određene obaveze da kada im poslodavac primeni mere bezbednosti i zdravlja na radu, dakle ispuni svoju zakonsku obavezu, onda i zaposleni moraju da se pridržavaju apsolutno svih tih mera i dužni su da ih poštuju, da se pridržavaju njih i naravno da poslodavca obaveste ukoliko sam zaposleni vidi da neke mere nisu primenjene ili da im poslodavac nije primenio te mere, također mogu se obratiti poslodavcu i ukazati im na te nedostatke, a ako u tom trenutku poslodavac ne želi da primeni određene mere, onda svakako da zaposleni ima pravo i da se obrati inspekciji za rad. Dakle, to je jedna materija koja Zakon o bezbednosti i zdravlju na radu je naime krovni zakon u oblasti bezbednosti i zdravlja na radu i na osnovu tog zakona imamo još 57 podzakonskih propisa koji regulišu ovu oblast u određenim i specifičnim delatnostima. Dakle, Zakon o bezbednosti i zdravlju na radu dostupan je svima na internetu, a sve inspekcije rada u svim lokalnim samoupravama su otvorene za sve zainteresovane da pitaju, da se informišu o svemu što možda ne znaju i što bi im bilo potrebno. Apsolutno, mi volimo da kažemo, mi iz Ministarstva za rad, volimo da kažemo, nije inspekcija za rad, samo dželat koji će da ide i kažnjava poslodavce za svaki propust. Međutim, naravno da se inspekciji mogu javiti i da im inspekcija uradi savjetodavni nadzor, što je vrlo važno i posebno je to važno za nove poslodavce koji tek počinju da obavljaju svoju delatnost. Svakako da se mogu obratiti inspekciji, inspekcija će im pomoći da im ukaže na koji način najlakše mogu da prevaziđu određene probleme, da ih upozna sa njihovim pravima i obavezama. Mi čak na našem sajtu Ministarstva za rad imamo jedan dokument koji smo objavili pre 2 mjeseca u kome se navodi šta je sve poslodavac dužan da ima od dokumentacije iz oblasti rada i radnih odnosa i iz oblasti bezbednosti i zdravlja na radu. Jer naravno da je poslodavcima teško da se prilagode svim našim propisima. Sada konkretno ne govorimo samo o bezbednosti i zdravlju na radu, nego generalno mislim na propise Republike Srbije i mi smo želeli da im na ovaj način olakšamo, da sami mogu da vide koje su sve njihove obaveze, a svakako da inspekcija za rad jeste tu i naravno Uprava za bezbednost i zdravlje na radu je također tu da im pomognu da se što jednostavnije usklade i da obavljaju svoje poslovanje u skladu sa propisima.